Poštovani predsedavajući, poštovane gospođe poslanice, poštovana gospodo poslanici, tražim obaveštenje od Tužilaštva za organizovani kriminal, od MUP-a, od Uprave za sprečavanje pranja novca, od Saveta za borbu protiv korupcije, od Poreske uprave Republike Srbije i Ministarstva finansija, konkretno od ministra Siniše Malog, o tome da li je Dragan Đilas vlasnik niza tajnih računa na egzotičnim i drugim destinacijama, na primer na Mauricijusu, i da li je Dragan Đilas počinio krivična dela pranja novca i utaje poreza time što je izbegao da plati veći deo kapitalne dobiti, poreza na kapitalnu dobit, izvinjavam se, prilikom prodaje svoje kompanije Direct Media. Obrazložiću, izvršio sam, evo lično, to svako od vas može da uradi, pretragu od 5 minuta interneta i došao sam do godišnjeg izveštaja Deutsche Banke za poslednju godinu, 2020. I u delu izveštaja Deutsche Banke, koji se zove List of Shareholders, odnosno Subsidiaries, to su podružnice, imate u delu o ćerkama, firmama i podružnica, gde vidimo da je Deutsche Banka osnivač i vlasnik poslovnog entiteta fonda na Mauricijusu koji se zove Deutsche Securities Mauritius Limited i da upravo u tom entitetu Dragan Đilas ima i dalje 5,7 miliona evra po poslednjem izveštaju izvodu računa od 12.12. prošle godine. Da ponovim, vlasnik i osnivač ove firme koje sam naveo, Deutsche Securities Mauritius Limited, je Deutsche Banka. U izveštaju, to je opširan izveštaj, imate vlasništvo Deutsche Banke nad jedno 600 entiteta banaka, fondova širom sveta. Na 242. mestu se nalazi ova firma na Mauricijusu, za koji Dragan Đilas već nedeljama govori neistinu da nema račun, a ima ga. Daljom pretragom vidimo da je to offshore firma koja upravo pruža te podatke, usluge koje pružaju inače offshore entiteti. Možete tamo da imate račun, možete kupiti avion, jahtu ako imate novca, možete da skrivate svoje vlasništvo pod paravan firmom koju imamo i u ovom slučaju. I Đilas je u ovom slučaju sakriven iza paravan kompanije Ascanius LTD, a on ima inače dve takve paravan kompanije pod istim imenom, samo jednu u Holandiji, jednu još u Luksemburgu i ovo je treća. I u konačnom izvodu tog računa, gde je kao firma Ascanius, konačni vlasnik, odnosno holder, držalac računa, upravitelj je upravo Dragan Đilas. Što se tiče prodaje Direct Medije, ona je još zanimljivija i značajnija za našu zemlju zbog utaje poreza. Dragan Đilas se sam hvali da je tu firmu prodao za 17,7 miliona evra i da je platio najveći porez, a to vam je u stvari 15% na kapitalnu dobit, to je 2,6 miliona evra. Međutim, podaci istraživački, čak i Krika, znači pazite, Krika, evo, pohvaljujem Krik, pokazuju da je Dragan Đilas kasnije opet šemom fiktivnom opet prodao još jednom Šolaku Direct Mediju, ovaj put za 52,2 miliona evra 2018. godine. Za sada postoji dilema samo o tome kolika je utaja poreza, odnosno kolika je ukupna cena Direct Medije bila, da li samo 52,2 miliona evra ili 52,2 plus 17,7, odnosno 69,9. Znači, Šolak i družina su se, da bi izbegli plaćanje poreza, napravili su čitavu mrežu fiktivne prodaje da bi se sakrila puna cena Direct Medije. Zbog toga je država Srbija oštećena za 5,2, pazite, 5,2 miliona evra ili 7,8 miliona evra oštećena za neplaćeni porez na kapitalnu dobit u zavisnosti, rekao sam, od toga kolika je puna vrednost Direct Medije bila. Znači, i dan danas Đilasov cilj je svega onoga što on govori kada vređa novinare, kada odbija da odgovara na pitanja, cilj je da sakrije sve ovo. Đilasov cilj je da se vrati ponovo na vlast, da stekne opet stotine miliona evra, odnosno da pokrade to, i da bi ostvario taj cilj on ne bira sredstva. Prosto nije normalno, ali je razumljivo da on danas govori neistinu o tome. Neće valjda da kaže da laga 8 godinama. Pa neće, naravno. Ali čemu sve te laži, čemu prikrivanja, čemu bežanje od istine? Evo, dobronamerno savetujem Draganu Đilasu da prizna
da plati zaostale poreze, da označi svoje saučesnike i da se nada da će na njega moći da se primeni načelo oportuniteta uz ova tri preduslova koje sam naveo. Priznaj, Đilase, olakšaj savest, ako savest imaš. Priznaj, Đilase, pašće ti kamen sa srca, ako srca imaš. Priznaj, Đilase, stisni petlju, izuzev ako si petlju donirao Mariniki pa je nemaš. I neka je živ i zdrav Dragan Đilas, ali odgovaraće pred zakonom od nadležnih organa koje sam označio. Tražim odgovor na ovo pitanje, šta preduzimaju povodom ova dva slučaja. Živela Srbija, hvala vam. Hvala. Pošto se niko više ne javlja od predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa, nastavljamo sa radom. Obaveštavam vas da su sprečeni da sednici prisustvuju Aco Petrović i Borisav Kovačević. U sazivu ove sednice koji vam je dostavljen sadržan je predlog dnevnog reda sednice. Pre utvrđivanja dnevnog reda, saglasno članu 92. stav 2. i članu 93. Poslovnika, potrebno je da Narodna skupština odluči o predlogu za dopunu predloženog dnevnog reda i predlogu za spajanje rasprave. Narodni poslanik Đorđe Komlenski na osnovu člana 92. Poslovnika Narodne skupštine predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog odluke o obrazovanju Komisije za istragu i utvrđenje broja žrtava agresije NATO pakta 1999. godine, koji su Narodnoj skupštini podneli narodni poslanici Đorđe Komlenski, Marijan Rističević, Ana Karadžić i Bojan Torbica 16. novembra 2020. godine.